Ukinuta je vanredna situacija posle uklanjanja svih cisterni sa mesta nesreće i popravke pruge kod Sopotskog Hana. Vanredna situacija uvedena je 25. decembra zbog iskliznuća kompozicije voza i prevrtanja cisterni sa amonijakom kod Sopotskog Hana. Danas je održana sednica štaba za vanredne situacije na kojoj je odlučeno da su se stvorili uslovi za ukidanje vanredne situacije. Evo danas je predlog bio i to smo usvojili da se vanredna situacija ukine, koja je dakle 25.12. uvedena. Evo danas 16.1. je ukidamo, a 14.1. pre dva dana su dakle sklonjene sve cisterne. Po trenutnim podacima sve su odvežene na mesto gde je odredište, osim pet cisterna koje su u mesto staničenje locirane. Da li će biti pretakanje ili će biti neka popravka, to ćemo da vidimo, ali uglavnom pruga je takođe osposobljena. Uvedene su i preventivne mere na ovoj deonici pruge, rekao je danas gradonačelnik Pirota i komandant Gradskog štaba za vanredne situacije Vladan Vasić. To je da nabavimo opremu za zaštitu dišnih organa, da ubrzamo osposobljavanje sistema za uzbunjivanje, da upoznamo javnost kako će to funkcionisati, koji su znakovi za opasnost, koje su vrste znakova, da nabavimo bolje protokole o postupanju u slučaju takvih situacija i mislim da smo svi izvukli i pouku i da ćemo te pouke koristiti u narednom periodu, ali da nećemo imati priliku da ih koristimo, to se nadam, dakle da neće biti ovakvih situacija. Moja ocena je da se štab dobro snašao i da smo brzo uveli i vanrednu situaciju i mere, da se možda moglo brže raditi na otklanjanju ovih posledica, ali na kraju krajeva i one su otklonjene bez ikakvih problema. Vasić je podsjetio da je 25. decembra zbog curenja amonijaka iz jedne od cisterni kompozicije voza odmah formiran operativni štab, da su u Pirot zbog ove nesreće dolazili ministri, a da je pomoć stizala i iz susedne Bugarske. Bile su angažovane ekipe MUP-a, vatrogasci, predstavnici Azotare Pančevo i drugi. Mini operativnim štabom rukovodio je načelnik policijske uprave Pirot Dejan Tošić i posao je dobro urađen, istakao je Vasić. Tokom nesreće bilo je 9 saobraćajnih nezgoda, sa 50 učesnika koji su potražili lekarsku pomoć i bili blagovremeno zbrinuti. Nažalost, bila su i dva smrtna slučaja prouzrokovana curenjem amonijaka. Prva dva dana preventivno su bile zatvorene škole, vrtići i neka preduzeća. Saobraćaj na autoputu na ovoj deonici bio je u prekidu, a na alternativni put je intervencijom policajaca sprovedeno više od 2.500 teretnih vozila. Vasić ocenjuje da je štab za vanredne situacije u saradnji sa svim institucijama i organizacijama dobro, brzo i blagovremeno postupio u ovoj vanrednoj situaciji.